Gledate još jednu emisiju Pod kapom nebeskom. Danas razgovaramo na temu finansijske pismenosti. Koliko vodite računa o vašim finansijama? Da li ste upućeni sa svim informacijama koje vam pružaju razne finansijske institucije? A za početak čućemo naše Sanje Batar, šta ona ima da kaže. Sanja? Tijana, mi ćemo danas sa našim sugrađanima pričati o tome ko su veći potrošači, muškarci ili žene. Da li veruju bankarske kredite u dozvoljene minuse, da li veruju uopšte bankama ili misle ipak da oni imaju one skrivene troškove. I da li mi uopšte racionalno koristimo novac? Kakav je naš odnos prema novcu? Tijana? U emisiji Pod kapom nebeskom naš gost, direktor sajta Kamatica, Dušan Uzelac. Govorimo o finansijskim kretanjima, o tome koliko poznajemo. Da li uopšte znamo da rukovodimo našim finansijama? Jesmo li štedljivi? Razmišljamo li na vreme? Trošimo li više nego što smemo? Dosta pitanja za početak. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala na pozivu. Ali ajde da se vratimo i tih nekih, pa mislim, skoro 15 godina unazad, kada ste vi bili pionir u celoj ovoj priči. Kada je bilo neshvatljivo da neko uopšte razmišlja tako unapred, možda je bilo i mali broj banaka i finansijskih institucija i svih ovih kretanja koje su danas aktuelna, da bi možda razmišljali o tome, trebali sve staviti na papir i duboko i pametno planirati. Da, da, pa skroz ste to u pravu. Ja sam tim redosledom i krenuo, mislim, sama Kamatica je rezultat onako nekog pitanja na koje nisam imao odgovor. Onda sam taj odgovor tražio, dobio 50 odgovora, onda tih 50 odgovora stavio na papir. Konkretno su bile neke finansijske potrebe, krediti, usluge koje sam tražio u pitanju i kad stavio na papir shvatio sam da mi nije zgodno da izvučem šta je najpametnije iz papira. Prilično sam analitičan, ja sam išao sve dublje i dublje. Onda sam to sa papira stavio u Excel, pa onda sa Excela u bazu podataka, pošto sam, da kažem, sklon i toj nekoj programerskoj struci. Onda sam isprogramirao skriptu koja sve to obrađuje i onda sam otprilike dobio alat koji mi pomaže da razložim i analiziram finansijske stavke, u konkretnom slučaju krediti. I to je u stvari meni je bilo toliko korisno da sam ja na kraju rešio da to i pretvorim u sajt koji je svima dostupan i tako je, da kažem, na neki način krenula Kamatica kao samostalni projekat koji je ništa drugo nego eto alat koji sublimira ponude i razlaže, čisti onaj prodajni marketinški moment koji je prisutan u svim stvarima koji nam se prodaju danas i dovodi korisnika do situacije da lako objasni. Mi smo stvarno i u prikazu tih kredita prosto shvatili da je jednostavnost komunikacije ono što je najteže i neka naša metodologija za izlistavanje konkretnog kredita je da mi klijentima pokazujemo tri cifre koje mogu da uporede u svakom kreditu. To je koliko me košta da krenemo u ovu igranku, koliko će to mesečno da me košta i koliko to sve košta na kraju otplatnog perioda, znači koliko sam ja dao para. Zašto je to bitno? Zato što ova prva stavka je ono što me odvaja, da li ja mogu da krenem u to ili ne. Ako je stambeni kredit u pitanju, prva stavka je skupa zbog učešća koje mora da se obezbedi, znači odmah se, da kažem, pada na prvom koraku, ako to, ali se dobija cilj, šta treba dostići. Da se ispuni. Tako je. Druga stavka, ona najbitnija koju najviše zagovaramo je koliko će to meni promeniti život na mesečnom nivou. To je taj iznos, jer svi mi baratamo iznosima koje su naše plate i možemo da uporedimo taj iznos rate kredita u odnosu na platu. Da li me to ugrožava na neki način kratkoročno, dugoročno, da li moram da korigujem svoje ponašanje, da li ću ići sledeće godine na more ako odlučim ovo. I treća stavka je ukupna cena tog kredita koja je ta uporediva komponenta. Znači, kad sam prešao ova dva nivoa, ova treća je da izaberem na tržištu šta je ponuđeno. Tako. Pomenula sam finansijsku pismenost. Da li smo svesni toga koliko ne znamo ili nam je uvek najlakše da priznamo kako mi uvek sve znamo? Da, to je onako česta generalizacija. Ja sam ovako vrlo oprezan sa tim stvarima jer imam susreta i sa jednim i sa drugim vrstama ljudi i to su neki koji mene slučajno se dogodilo, pozvao nas je direktno telefonom, tražio je
savjet za cash kredit, ja sam rekao, dobro, sad ću da ti objasnim šta sve treba da znaš da bi uzeo cash kredit. Dobio sam pitanje, hoćeš da mi kažeš koji cash kredit uzmem ili da mi držiš predavanja? I to je, recimo, taj prvi... Odgovor na pitanje. Da, to je prvi, kako mm-hmm. bih rekao, slučaj da prosto neko misli da je to rješenje problema, a ne znajući da njegovo neznanje financija ga je dovelo u situaciju da uzima cash kredit i u tom smislu je vrlo moguće da mu to neće biti alat koji će mu pomoći, nego koji će ga privremeno, onako, kao farmaceuti daju pilulu, privremeno da prestane bol. Niko se ne bavi uzrokom bola i uzrokom finansijskog momenta da se uzima mm-hmm. kredit. Ne mora da znači da je ispravno, ne je ispravno. Ja samo kažem da se nije bavio time. Mm-hmm. Znači, ima ispravnih načina uzeti kredit. I opet druga grupa ljudi koji su vrlo svesni, finansijski, da kažem... Odgovorni, možemo tu reći da... Prvo bitno svesni, mm-hmm. odgovornost je stvarno rezultat te svesti o financijama, da je novac ograničen resurs, da je bitno kako upravljamo njime, a ne koliko ga imamo, da je u stvari to igra na dugi rok, da je to znanje koje treba se stekne jednom za svagda. I s tim u vezi oni i traže te vrste informacija koje su češće objašnjenja kako mehanizam funkcioniše nego konkretno preuzmi moju odgovornost i reci mi gde da idem. Da meni bude lakše. Tako je. U jednom intervju ste rekli da živimo u društvu u kome sve nekako saznajemo iz reklama, a društvu u kome živimo daje tu jednaku parolu kupi me, kupi me. I stalno nas bombarduju i u reklamama i na bilbordima i svuda gde se okrenemo smo izazvani činjenicom da moramo da kupimo. Koliko smo odgovorni da znamo da uvek trošimo to van tog limita koji imamo, jer živimo svi, kao što kažete, u toj mesečnoj, dakle, plati i od nje, jer je češći primer da se možda zaboravimo pa kažemo nadoknadiću, imam dozvoljeni minus. Koliko je tu pitanje odgovornosti i svesnosti cele priče? Prilično smo nesvesni i to ne mogu da kažem da je ni dobro ni loše, prosto je tako. I mi smo i dalje u jednom tranzicionom periodu. Kod nas je, da kažem, kapitalizam tek došao. Ljudi su iznenađeni i dalje izborom. Ja, evo, kada pričam na tu temu, pitam da li je neko pre 5 godina video reklamu za letovanje na Maldivima. Danas je imate i neko stvarno ide na te Maldive. Šta hoću mm-hmm. da kažem? Znači, još uvijek se ti neke emotivne potrebe nisu do kraja zadovoljile da bi prešli nivo i onda dugoročno razmišljali o tim stvarima. Kad je takav narod, onda mu je lako sve prodati i koncepti prodaje nama su prilično jednostavni. Sve iz inostranstva što dođe je vrlo marketinški edukovano. Čim otvorite oči, vama prodaju nešto. Nije to ništa drugačije ni tamo, samo smo mi još iznenađeni sa tom situacijom i u šoku kupujemo i ono što nam ne treba. I to pravi jednu atmosferu nezajažljivosti, ali ne znam da li, kažem, tome da zameramo, prosto postoji ograničenje i na to. Kada se to ispuca, onda će se preći drugi nivo. Da li to može se ubrza? Može, kako? Pa edukacijom i upravo tim stvarima koje se tiču finansijske svesnosti da možemo da nešto želimo, ali da budemo svesni da ono što da je novac ograničen i da moramo da izbalansiramo i taj moment prioriteta je nešto što ide sa planiranjem sa svesnošću, tako da na kraju krajeva sve to je jedan proces, dešava se, stvarno se dešava, jer mm-hmm. paralelno ide sa tim, znači pomeraju se neke stvari, pa budi tako se, je, mislim, tako? Osvesti se, ja to nekako u bankarskom svetu zovem, u bankarskoj industriji zovem drugi krug klijenata. Prvi krug je kad su se otvorile banke i kad je postalo ovako, da kažem, tržišno bankarsko tržište, gde je... Kažu nikad manja zemlja, nikad više banaka, jel to tako i dalje je, važi? Tako je. Pa vrlo prosto, evo tu vidimo da neko iz inostranstva kaže, aha, ovi još ne znaju brdo ovih trikova, mm-hmm. možemo im prodati lakše i oni
ne shvataju šta je cash kredit, ne shvataju šta su kartice, ne razumeju ovo, nikad to nisu imali, jer ako vratimo film 10-15 godina unazad, to je malo više, ali kad vratimo film, krediti su bili samo za povlašćene, nije moglo da se dobije pre, da kažem, ovog tržišnog modela tako lako kredit. I onda, onda su došle banke koje su rekle, evo vam, mislim, vidite, krediti su roba kao i svaka druga. I građani koji su živjeli u jednoj zemlji gde nije bilo potrebno da imate bundu od nerca, i neko je došao i ponudio bundu od nerca, naravno da je počela prodaja bunda od nerca, mislim, to je ovako plastičan primer, ali tako je i sa kreditima. Jedna zemlja gde krediti su bili nisko aktivni, došlo je jedno tržište banaka koje je ponudilo, uzmite, nikakav problem, vratit ćete, i to je tržište novo i naravno želi da proba sve to, kao i tu bundu od nerca, bez obzira da li je to ispravno, nije, želi da proba proizvod. I taj kredit neke je osvestio, neke je naučio, neke je prilično unazadio, ali je svakako sve naučio. Svako je izvukao neku pouku iz te cele priče. I to je sad ovaj drugi ciklus klijenata koji su već osvešćeni, i moram da priznam, tu ima jedan problem te bankarske industrije, ne bih da rešavam njihove probleme, ali je vrlo prisutan. Klijenti sa gardom idu u banku i sa gardom traže te kredite, jer su u stavu, banka će mi uzeti pare. Znači, to nije partnerski odnos, kažem, koja emocija dominira. Znači, to nije partnerski odnos, nego prosto svi su na neki način ljuti na banke. I to opet neopravdano, jer je, da kažem, nedostatak razumevanja mehanizma ono što nije savladano, to ono što nedostaje da bi razumeli, da bi to bila prodavnica u koju idemo kad nam nešto treba i koju zaobiđemo kad nam ne treba. Tražim u ovom trenutku da idemo do naše koleginice Sanje Batar i da vidimo šta kažu naši sugrađani. Da li se zadužuju, da li su finansijski odgovorni i šta njima predstavlja najveći problem? Sanja? Šta mislite, ko su veći potrošači, žene ili muškarci? Žene. Pa, zavisi, nekad žene, nekad muškarci, zavisi šta kome treba, valjda više žene na izgled, na kozmetiku, na garderobu i sve, mada sad i muškarci su tu približni nama, nisu ništa daleko od nas i sve to. Pa ja mislim da žena više troša. Na šta konkretno? Pa ima raznih stvari, odeća, šminka, nega i tako to. Više muškarci. Po čemu? Na što oni najviše? Tako, mislim, oni više možda imaju i primanje i ostalo, šta ja znam. Ja mislim, više muškarci troša. Muškarci odu u kafane i tako, i pojedu u društvo i tako. I tako, ja mislim, bi sigurno. Ne znam, to je već pitanje o koje stvar ne mogu odgovoriti. Troše ko ima više. Inače, žene troše glavno na gluposti, odeću, garderobu i tako te stvari. A mi ga kupujemo pametnije stvari što je alkohol, tako da stvarno nemam ideju. Žene. Na šta? Na svašta. Hoću da su lepše nego što jesu. To je pitanje o 100.000 evra, zato što su se muškarci pridružili nama i približili nama što se tiče kozmetike i svi ti stvari, mene čeka drugarice, izvinjam se, i više vole da troše nego ranije, verovatno su se ukazali na sopstvene žene. Znate šta, muškarci se kriju, a žene su otvorene. Tako da... Mislite da nam je to mana? Ženama? Da. Da, jeste mana. Ko više troši? Pa muškarci. A kažite mi, da li smo... Žene sitno troše ono za neke sitne stvari, a muškarci za krupne stvari, bar ja po meni. Pa mislim da više žene, što se tiče šopinga. Pa, ja mislim žene. Kako pojima, zavisi. Ja mislim žene malo više. A što mislite, koliko realno trošimo? Da li živimo od prvog do prvog ili ipak ima mogućnosti za nekom uštedom? Pa zavisi kakav je posao, znači ako je dobra plata, onda ima mogućnosti da li imate stan svoj ili iznajmljujete, znači zavisi od više faktora. Tako da ne znam, sad ja sam student, pa je ono teško da za neku uštedu, ali dobro. Ja sam penzioner, nisam znao da su toliko male penzije, malo
Znate koliko penzionera ima ispod 16.000 u Beogradu? Pa oni moraju malo da troje, ne mogu. Koliko je, što kažu ćeve da ugašu, toliko se pruži, je li tako? Toliko se može potrošiti. Ja ne mogu potrošiti, ne znam koliko na koliko imam u džepu. I tako, u minus. Lako minus otići, daj. Treba to da se pokrije, je li tako? Da. Ja. Pa mi nema što da potrošimo novca, nemamo. Što da potrošimo? Kako možeš da potrošiš kad nemaš? Ne, od prvog do drugog živimo. Pre svega moram da vam kažem da ne živim u Beogradu, da ne živim u Srbiji, nego živim u Italiji. Dolazim dva puta godišnje zato što sam ja Šapčanka pre svega, pa onda tek ona što živi u inostranstvu. Tako da, pa ne znam, ima tu, mi smo malo podeljeni. Ko može ne živi od prvog do 31. nego živi malo dalje. A onaj koji mora da računa svaki dan, tu nema filozofije, ne postoji neka specijalna logika, znate. Ne, prvo ja ne trošim racionalno. Ja potrošim kad ja. Da li smo racionalni? Pa jesmo. Jesmo. Mi u Srbiji jesmo. Pa ne gleda se, nema pravila. Za neke ima, za neke ne. Pa teško, Boga mi. Nema štednje. Štednja teško. Može, ali teško. A živimo od prvog do prvog. Kad se saberu svi troškovi i rashodi, redovni, možda neki vanredni, opet dođemo na isto. Znači, živiš od prvog do prvog. Od uštede nema ništa, živimo od prvog do prvog, to je to. Penzije su nama male, iste su i plate male, jako se teško živi i bedno, mogu da vam kažem. Da li verujete bankarskim kreditima i bank? Ne, mislim, ja ih uzimam kad mi treba, ako zatreba, ali ne verujem, to je... mislim, meni ipak, da tako kažem, mislim, nekako čovjek je zarobljen s kreditom, a moramo da uzem. Ne, kredite ne uzimam, banke su veliki lopovi i sve to, ja kredite ne uzimam. Ja koliko imam, koliko primim penziju ili preplatu, koliko imam, toliko trošim, nikad se nisam ni za sve zaduživala uopšte, nikada. Jer nemam poverenje i to je to. Banke? Da. Ja ne znam, stvarno ne znam. Ja sam bio u banci, a sad, posle moja je prirodna pukla banka, a sad sam ovde prešao. Meni je sad dobro u banci, posle skorstajnici, ja ne uzimam, ne trebam. Imam penzić, onako, živim sam i tako. Skromno meni, ja se ne želim. Ne želim se ja. Glavnom, fino nam je. Dok nas Vučić vodi, ja mislim da nam je fino i predivno. 100%, verujem, ja garantijem, e tako. Da li verujete bankama? Ne, to su lihvari, javni, zvanični, šta? Kako da veruješ lihvaru? Ona postoji za budale, kao što sam ja i slični meni. Ne razumem se ništa, uvijek sam imala keca iz matematike, znam samo moga muža pitam, ovaj mjesec koliko mogu da potrošim i to je moja matematika, prema tome to je to. Ali da banke imaju njihovu politiku i njihovu taktiku i sve, apsolutno, mi ne znamo skoro ništa o svemu tome. Ja nemam dozvoljeni minus i ne bih ga nikad uzela. Do sad su imali srivene troškove, a od sad mislim da sad u zadnje vreme nemaju, a do sad su imali sigurno. Pa ne znam, sve zavisi. Da, 100%. Čuli ste šta kažu naši sugrađani. Dušane, pomenuli ste bankarske trikove. Možete li da nas naučite bar na 2-3 kako da odgovorimo? Gde grešimo najviše? Sve se to svodi na prodajne trikove i to je ono što je prisutno u svim industrijama. Samo što je s bankama, vidite, krediti su obračunljiva stvar, lako nam je shvatiti da li smo pogrešili ili nismo kad se nešto dogodi, da li je moglo bolje ili nije. Kada kupite televizor, vi ne znate da li bi se onaj drugi koji niste kupili pokvario. I to je opet, da kažem, ne možete se ljutiti na televizor, ali se ljutite na banke, jer prosto možete da izračunate i koliko ona zarađuje i koliko ne zarađuje. I cela priča se svodi na tu needukaciju. Sa druge strane imamo tržište koje broji preko 25 banaka i one više ne prodaju klijentima ništa. One se sve bore jedne protiv drugih. I to je napravilo jedan
grabež, mislim, naravno prodaju klijentima, ali paradigma se promenila. One su u žestokoj konkurenciji, ta žestoka konkurencija generiše, da kažem, pravila igre koji su malo opušteniji, ne tako rigidni, a to onda generiše te prodajne trikove gde najčešće sklanjuju drugi stran po kraju tu odgovornost finansijsku koju vam predaju. Znači oni vam prodaju novac, ali vas ne obaveštavaju o toj odgovornosti. I to je u stvari najčešća zamka. Ako mi nismo svesni te odgovornosti, to će kad tad doći do problema. To je odgovornost klijenata. Znači, klijenti moraju da budu svesni, moraju, ne mogu da idu u banku, a da ne razumeju neki mehanizam. Znači, ili da se pomire da će kad tad to doći na naplatu na vrlo loš način. Ja to poredim sa kupovinom automobila. Razumem da ljudi ne moraju da prave razliku između benzinca i dizela, ali da razumeju suštinu šta je benzina, šta je dizela, najprostijim brojkama, to je nešto što je neophodno, zato što će to uticati na upotrebljivost tog vozila. Znači, ako neko kupuje auto, naravno da je potrebno da se informiše o tom slučaju. Ovo je paralela za kredite, recimo, i za fiksnu i varijabilnu kamatnu stopu. Znači, najčešće građani odu u banku, ima i tu jedan problem u procesu koji se dešava i na štetu klijenata. To je da građani najčešće u strahu idu u te banke. Iz više razloga, vidite, to je prvo vrlo neprijatno iskustvo. Morate da tražite pare od nekoga, znači morate da priznate sebi da niste dovoljno dobro upravljali sa budžetom. Čim morate da tražite od drugog? Taj drugi odlučuje o vašoj sudbini. Da li ćete vi... Da li ste likvidni ili niste? Tako je, on odlučuje da li ćete vi ići na letovanje. To se tako doživljava. Taj proces je u tom smislu neprojatan da klijent to ne osvešćuje i ne želi ni da ide u drugu banku da ga ponavlja na više mesta. Zato on u prvoj banci dogovara posao i prodaju mu taj kredit. To su razlozi zašto građani ne idu od banke do banke, ne informišu se, a razlog svemu tome je jedna dimenzija neinformisanosti, nevolje da se bavimo financijama. Financije su vrlo dosadna stvar, priznajem. Najčešće se građani time bave kada su u problemu, kad ima para, niko ne razmišlja ni o čemu. I u tom smislu je sve to toliko neprijatno da se suoče sa time. A financije su, ja pravim paralelu sa vožnjom bicikla. Kad jednom naučite to, naučili ste za ceo život. Kada jednom savladate mehanizam kako to funkcioniše, znaćete da li imate ili nemate za cipele, da li je to impulsivna kupovina ili nije. I tu se onda stvara ta finansijska sloboda. I onda vi potpuno menjate vaš stav. I ne idete u banku, kupite kredit. Vi idete u banku da izaberete kredit. Jer vi znate s vašeg ugla šta vama treba. Meni treba dizel, konforan, petorovrata, da je mala registracija i vi idete na autoplac da kažeš jel ti imaš ove stavke koje meni trebaju. U smislu kredita, to je, meni treba nešto što će mi rešiti problem toliko košta, da mi ne kvari moje finansijsko funkcionisanje u budućnosti, znači želim da idem na zimovanje, letovanje, kupim garderobu. I da mirno spavam. I da mirno spavam. I to ste dobro rekli, često građani... Nisam to slučajno rekla, ali imali smo razne ove primere, čak i one, da kažemo, najgore vrste. Zbog znamo čega, najviše je naših građana oštećeno zbog kredita u švajcarcima popularnim i znamo kako su se neki slučajevi čak, nažalost, i fatalno završavali. Zato smo negde i želeli da pričamo o odgovornosti i svesnosti. Ne kažem da ti ljudi nisu bili, daleko bilo. Situacija i promene na tržištu su učinile svoje, ali da ne bude da pričamo samo o kreditima koji jesu najveća stavka za one, što bi rekli drugi, obične smrtnike. Tu i dalje živi taj dozvoljeni minus i te kartice koje umemo da nekad provlačimo, što bi mnogi rekli kao i na filmovima. Da.
Slažem se, to su sve alati i bankama je u interesu da ih vi što više koristite. Nama je u interesu da ih koristimo po potrebi, znači da znamo kada se koristi čekić, kada bušilica, kada ne mora ni jedno ni drugo. I stvarno je to jako bitno jer u protivnom čekićem i bušilicom možemo jako da se povredimo i to je ono što opet vraćam na ovu stranu poznavanja kako neke stvari funkcionišu kao neophodan početak korišćenja toga, jer biti u dozvoljenom minusu iz meseca u mesec je finansijski neodgovorno i samo je pokazatelj da se neko nije suočio sa finansijama, jer vi uvek bežite, vi finansirate vaš život jedan mesec unapred sa tim dozvoljenim minusom. To je ono što ljudi... A misleći da imamo dovoljno finansijskih sredstava. Ima tu jedan, to je opet prodajni trik. Mi svi koristimo 100% resursa i kad to kažem na resurse, mislim 100% kofera spakujemo kad idemo na more. Ne, niko ne ostavlja prazno, nego prosto imamo neku zapreminu i 100% sobe koristimo, sve smo rasporedili, ako nemamo neki komad nameštaja, to nam je prazno i čekamo da ga upotpuni. U tom smislu dozvoljeni minus je iluzija da je to 100%. Banka želi da vam, i to vam oni lepo i pokazuju na vašim aplikacijama, izvodima kroz termine koje nisu dozvoljeni minus, nego dozvoljena sredstva, pokriće po računu, pa onda vi imate 3000, a ispada imate 53000. I to je ono što oni vešto vama poturaju kao informaciju i vi ako ne razumete tu zamku, vi ćete ući u tu zamku i kaskaćete finansijski za životom jedan mesec i imat ćete problem 12. meseca kada morate da ste na nuli, to je čest problem građanima, ali je pokazatelj da nešto ne rade kako treba. I živit ćete jedan mesec unapred, banka će to vrlo zdušno da vam finansira bez problema i za to naplati kamatu. Da li u tom smislu banka nešto pogrešila? Pa ne bih rekao, ali da li vi možete proći jeftinije? Možete ako se sa tim suočite. Kartice su... Opet pa slična varijanta, neka depersonalizowana plastika koja nas često onako mami i u tim momentima impulsivne kupovine je ona u stvari pokazuje svoju najveću upotrebu. Jel to najviše žene rade? Izvinjam se, ne bih da generalizujem, ali obično kažu da su toj impulsivnoj kupovini uvek nekako sklone pripadnice lepšeg pola. To jest mi žene. Jesu, zato što muškarci nisu toliko zahtevni. Mislim, ne mislim da muškarci manje troše, to uopšte nije tema. Znači, odnos trošenja je možda čak i više troše muškarci. Znači, za neke skuplje stavke. Ali što se tiče impulsivne kupovine, prosto žene su i emotivnije. Sa druge strane, marketing vrlo to mudro i plasira i pakuje. Onda postoji jedna kategorija, to je moda. Moda nam je nešto što nam se prodaje vrlo uhodano. Znači, bila je funkcionalnost, pa je na funkcionalnost uvedena estetika, pa smo dobili funkcionalnost i estetiku, a onda sa estetikom je dovedena i moda, ali to nije, znači funkcionalnost je uvek rešena, samo je, da kažem, razgranata da bi industrija živela od toga, jer ništa nemaju od toga da vi to koristite duže od godinu, dve, koliko vam je definisano. A ženama će uvek trebati i novi par cipela. I to, tu nema ništa pogrešno. Samo je pitanje da li vam to onako čini život više životom od, recimo, nekog letovanja od kojeg ne znate da ste štrpnuli malo. I to je ono što rešava planiranje unapred. Ako vi kažete da, meni je bitnije da idem na letovanje nego cipele, imat ćete jasnu sliku šta ćete raditi kad se suočite sa cipelama. Stvarno sad ispade da su cipele jedini problem. To je stvarno stvar planiranja. Ja to metaforično objašnjam da nije pogrešno uzeti kredit i otići u kafanu, provesti se,
ako je to ono što čini život. Mi svi i radimo. Mi svi i radimo da bi živeli. I sav taj novac nije tu da bi mi mudro investirali. Treba ga potrošiti na život. Samo je, eto, emotivni odnos prema stavkama u životu ono što definiše kako ćemo rasporediti i financije. Ako bi pravili neki zaključak, onda treba da kažemo da smo dobri planeri, da smo osvešćeni, da smo pod broj jedan informisani. Jer to je ono što nam je u vašem slučaju, kada ste počeli da se bavite ovom pričom, nedostajalo u ovoliko, da kažem, dovoljno velikom iskustvu vašem. Šta su bile najveće nedoumice naših građana do sada i sa čime smo uspeli bar da izađemo na kraj, da kažemo da smo nešto savladali, prešli taj bar neki stepenik za ove godine? Pa, najčešće su razmišljali da kredit ne mora da se vrati. Je li bilo tako? To je generalni stav. Nije to, da kažem, nije to do one krajnosti uzet ću kredit i baš me briga. Nego, to je onaj blaži oblik, uzimam kredit i ne znam koliko me to košta. Prosto ne znam koliko me to duševno, emotivno i fizički, psihički košta. I u tom smislu zanemaruju da će to imati neku cenu, da će morati nečega da se odriču da bi ispoštovali to što su u tom momentu uzeli. I to se promenilo sa ne može drugačije nego sa iskustvom. Kada dođu u iskustvo da moraju da rade po ugovoru koji su potpisali sa sobom i sa bankom pre par godina, onda vide da to ima svoju emotivnu cenu. Tada se menja, da kažem, stav i počinje potreba da se edukuju, informišu i ne uđu u isti, da kažem, začarani krug. Tako da, mislim da smo mi stvarno doprineli tome, onako nekako i medijski smo podigli svest o celoj toj priči. Mislim, kad pričamo o Kalamatici, tu ni nema nekih drugih sa toliko uronjenim poslom u temu i mi to doživljavamo kao, eto, da je to stvarno toliko dosadno, da je toliko neisplativo baviti se edukacijom na tu temu, da, eto, niko se drugi nije uhvatio tog posla, ali da se nešto promenilo svakako jeste. Sad, ako je bar malo neka naša zasluga bila, mi smo s tim zadovoljni. To nam je na kraju krajeva misija, vizija, informacija i edukacija. Je li zaista neko pozvao Kamaticu i rekao da li sam ja obavezan, da li zaista moram da vratim svoj kredit? Nisu u tom maniru, ali su rekli banka me zove i traži kredit. Zašto? Traži ratu nazad. Mislim, to je ono što je često. To se manifestuje kroz te stavove da nam se žale da ih banke zovu i maltretiraju da vrate ratu kredita. Mi ih pitamo, pa jeste uzeli vi te novce? Kaže, pa jesam. Je li neki problem? Pa ne smeju da me zovu. Pa šta piše u ugovoru? Mislim, sve je to definisano, samo stvarno zvuči grubo, jer mi smo narod koji ne mari previše za novce i mi smo da se o novcima ne priča i u redu je zadrži kusur, to su vrlo uhodane stavke i kad vas neko zove da vam traži pare nazad, uvredimo se. I to je ono prosto neko emotivno stanje na ovim prostorima. Uvredimo se zato što, eto, nismo mi loši ljudi, a sad neko mi traži pare. Nisam se snašao, nemam, kasnije mi plate i sad ja ne znam šta god da je sa druge strane. A onda, u tom smislu su građani nespremni bili za banke, jer se to kod nas nikad nije tako rešavalo kapitalistički, ili imaš ili nemaš, ako nemaš, da ti to mi uzmemo, sudski izvršitelj, hipoteka, izbacivanje, i to je u stvari taj konflikt u društvu. Vi danas imate sliku i temu medijsku kada nekoga izbacuju napolje, banke se toga plaše najviše, to je reputacioni rizik, to je problem za banku na mnogo nivoa, ne idu u tom pravcu nikada.
I, ali sa druge strane se vidi naš pristup, naš kolektivizam, socijalizam i dalje tu. Mi se osjećamo ne sa institucijom koja je njemu dala pare, potpisala ugovor s njim i očekuje pare nazad, nego se osjećamo sa ljudskom sudbinom. Patnjom i sudbinom, jeste. I to je ono što, recimo, nema u Americi. U Americi imate 7 dana rok da platite ratu za kuću, posle 7 dana dolazi ekipa koja iseljava vaše stvari iz stana, stavljaju na livadu ispred zgrade, zakače znak koji zna se šta znači, znači svi znaju, i prodaje se sve te fotelje i stvari za $5. I to je nepojmljivo na ovim prostorima, i to je na kraju krajeva i ta promjena razmišljanja koja se dešava, i u tom smislu su ljudi iznenađeni kad ih tako pitaju za pare. I zato kažem da nisu ni razmišljali da moraju da plate na taj način to. Dušane, hvala vam na strpljenju i na znanju koje delite sa našim sugrađanima, i nastavite tako, znači će nam svakako, jer i dalje živimo u pravom kapitalizmu i mislim da mu kraja za sada nema i da ćemo morati dobro da razmislimo kako da potrošimo, a možda za neki drugi put i da pričamo i o toj štednji. Hvala i vama. Da čujemo šta je naša Sanja još saznala od naših sugrađana i šta zaključila. Tijana, čula si, neki misle da više troše žene, neki misle da više troše muškarci, ipak preovladava mišljenje da više troše žene, što zbog kozmetike, što zbog ulepšavanja. U bankarske sisteme nekako niko ne veruje, što u kredite, što u minuse, ali svi misle da imaju definitivno skrivene troškove. Međutim, da li se racionalno ponašamo prema novcu, to je ipak individualna stvar. Tijana? Hvala, Sanja, tebi i svim tvojim sagovornicima. Gledali ste još jednu emisiju Pod kapom nebeskom. Za 7 dana vidimo se sa novom temom. Do tada, doviđenja.